No i doubt. Ili je podrži cestu. Alfa Romeo Spider. Koja godina, ne znaš? Mogu saznati. Pa dobro. Ne bi. Preko 40, 45 ima sigurno. Sigurno. Pozadina. Noge. Ko ovaj, ko žensko. A ne mogu, šta ću? Zašto se benzin tako osjeti? Da, osjeti se. Ne znam koji brag. A ti si, dobro, kola makre, on je pokojni. A? Ti si Sebastian Ožijer, on je nula za tebe. Htio sam reći kola makre, on ti je bio jako popularan, rally vozač, prvak, ali je poginuo, nažalost, sjebeni helikopter. Ovaj, igrice su ono radili po njemu, sad je, ne znam, taj Ožijer, ovo. Ja povolim vas. Sad imaš u Zagrebu, sad će biti rally kod nas. Ovaj, VRC. Što već je bio? Jedan, da. Ne, ne, znam, ali sad treba biti jer su... Možeš doći... Sad doći svuda, da. Možeš doći u Zagreb i... Pogledat garaže i to. Ono, aute, mehaničara. Juče sam čitao. Kako leti zvijer. Da.